Evet. Oh, jel se zna? Jel se zna šta ovde da je sječeno? Ne znam. Eto, vidi. A presjekli ste ekser. Eto, pa ovako, jo sad nemam kada njemu, eto, jeste videli da ne kažem, znaš, ovaj, a on jedan još ne znam, da li, možda za prijatelja, da neki od kolega Kovača radi. Kako ste, jeste li nam dobro? Kako ste vi? Evo, napokon da se upoznamo. Ja sam Hasan. Dijana, drago mi, Nano. Malka. Malka, mašala, mašala. I svaki put vi mi se, Nano, javite, jel? Pa, to slučajno, se podesim u kuću. Slučajno, da je neko Hasan, pokože, nema ga, zove pa Hašana. Ode, on, ode, ode. Hakan Hašan svaki dan. Ja sam na terenu, ona je u komandu. Ona komanduje. Ona je u komandi, ona je tu telefon i to. Da spoređuje poslove Hasane, tamo yes. Hasane ovamo. Kako ste, jeste dobro? Dobro. Ima bujruma? Ima bujruma. Odlično, hajmo. Kod nas je u svako vrijeme, dana i noći, otvorena vrata. E, hvala vam. Ej. Hoćemo li ovdje kod, u vašu radionicu odmah da vidimo? Pa bilo bi popili kahvu. Prvo bi odrata, pa onda sedemo. Prvo da odradimo, pa onda kahva. Onda, onda sedemo. Može. Sedemo da svi ja malo sam, kad sam se obukao. Može, pa, naravno. Evo, vatra imam, pa vi ste sve pripremili već, Hasane. Vi to polako se, pa vi šta vas interesuje, ja svašta imam, jer... Jod ima, ovaj, ima. Nek malo ovo iđe, šta se radio? Pa ja metro da vatru, sad će ovo... To će ti vatraju. Pa moram vatru, da sam... Pa me Nano hoće pravo da vam pokaže, vjerovatno, jel da, kako no, se kuje da, i tu sve. Kako ću pokazati bez vatre? Sve znači treba. Ja otvorim prozor, je. Sad ću ovo prestati. Jeste se vi umorili? Pa dobro je, Nano. Dobro je. Nismo plaho se umorili, nego nam je, nismo znali koliko je dugo do Jajića. Iako smo bili nekoliko puta, mi smo to opet malo... Pa ja, ovaj, znaš tako, recimo, bez obzira, iako isti auto i vrijeme i ovo, ono opet ima, imaš neka brže, neka... Tako je, a i zastoja ima po putu. A i zastoja. A ima zastoja, ima. Jer nijesi nikad nije samo povuto. Tako je. Evo, Boga mi, možemo odmah da krenemo, mi vrijeme da ne gubimo, da, da imamo više vremena za kahvu, jel da? Jo, ja, nemoj se žuriti. Drugi posao. Ja, da bi imamo pripreminka. Može, može, Vala. Pa vi svoje rote. A mi ćemo malo kasnije i s vama možda koju promuhavit. Moram u kuću. Može, može, i tekako može. Ja ne znam šta vas ima. Morate, grade, ove grade moje, da curica vidi i tačemo. Hoćemo, sve ćemo naš. Hoćemo sve, Boga mi. Ja. Ne znam. Ja sam pročitala, bili u, kaže, u Africi. Govorite i arapski jezik. Znam. Kovač ovdje je jedan od, jeste li posljednji kovač? Ili posljednji kovač u Jajićima? Pa gdje će nam bolja tema i gdje će nam više iz razloga za posjet? Osim toga, ova vaša Dina Hanuma, s njom ste preko 50 godina u braku. A, eto, ovaj, 66. pa na ovo, to je, ja. 50, ja više iši 67 godina. Da, eto, pa znači imamo mi povode, imamo tema, ima priča da ide ovako. Ja, ovaj... Ne znam šta vam, šta vas... Od pošta... koga nauči ste zanat? Ja sam naučio, ja sam 58. godine u Srebrenici radio. Ali smo u Bratunac u školu privrednika. Ovaj, Vešenja škola privrednika. Uh-huh. Tako da sam otale krenuo. I onda život me je nosio kroz svijet, što kaže. I malo sam tu, manje sam tu radio. Uh-huh. Kad sam već ovamo stasu godinu, onda sam više, recimo, ovo radio. Tako da sam ja od jednije, da vam kažem tu, kad smo išli, bili smo ja i jedan mujo, lijepi smo bili, bili smo mi to mladi, to možete da mislite, tada. A ja sam, bolji sam malo bio od buje, malo se to falit, ali je bolje. Ali posle on duže vremena radio, pa je on u nekim stvarima pretekao mene. Aha. Ja. Ali nije rahmetlija, je moje godište, nije među živim više. I sad da vam kajem, mi smo o kalenju, ja sam otale, malo je poduže da to pričam, nosio je taj život, pa sam ja bio u Dubrovniku. U Dubrovnik sam došao, bili su dvojica isto Hinejma, oni su malo stariji od mene, nije skovači, išli smo da radimo. I zaposlili smo se u građevinska firma u Mlinima kod Dubrovnika, graditelj.
I tu smo radi, da počeli da radimo i sad ručno je se radilo sve, kamen se radi i tako. I sad brigada je, možete da mislite, 13 ljudi kuji. I sad je mene, taj što je u brigadi, poznao je on mene, normalno u školu smo išli zajedno, tu večernju školu, gdje se Hasan je tako. Kaže on, bil ti da ja i ti uzmemo da iskujemo. Mm-hmm. To su špicovi, krampovi i tako da se uvješće o tim se radi. Iskujemo mi i okalima. Ja kažem, moramo da nabavimo, najbolje je kalenje u konjskoj mokraći. To šanse, u šanse nema kad okališ da pukne. I sad mi smo to, ali nismo im kazali. Mm-hmm. I sad mi smo iskovali i nema više, ne donosi, ne mogu ovi ljudi da stigne, mi gada ljudi, ne mora da stigne. Mi smo iskovali, ne tupi se. I kaže direktor, ajde, uzmite vi brigadu, ne treba nama brigada, nas dvojice, zato što kvalitetno kalimo. I tako da smo ja i taj ostali u radioni. I sad neće ova moja dvojica rođaka da budu, pošto je to podaleko, oni su oženjeni, ja nisam tada bio oženjen, normalno to je bilo tije godina davno. Mladić bio ja, tada? Ja, malo sam ja bio, oni su stariji, oženjeni, i ovaj kaže da on moje dijete, da ja ne odem 6 mjeseci, direktor kaže prije 6 mjeseci ne mene kućić. I tako. Kao da ja 6 mjeseci ne idem kući, šanse nema, neće oni, neće ja. Kad sam ja pošao, plače, taj moj kolega smo radili, zajedno ti školski je, rekao, eto imaš uzmi jednog vrijednog uzase, imaš sad buštru kalenje. I tako je to sve bilo, taj mujo rahmetli je bilo vam stasalo to, on je sad radio je u Bokstu Milićima, radio je kukovač. I sad je uzeli su oni kamione i sad crkavaju ih sihroni. Sihroni crkavaju čudo. I oni su pozvali za kalenj 14. oktobra iz Kruševca da kale. A on mene zove, Đesi školski, bil ti mogu doći? Tako i taka je situacija da se mi pokažemo. Rekao, joj, ne znam, hajde probaš, ne javit ću se. Javio se njemu, doći. Štajeri su bili ti kamioni i crkali. I sad došli su 2 inženjera i 4 majstora. Pa u fabrici 14. oktobar, građanske mašine radi, 84-ke tenkove radi. No, sad malo je tu ponezno. I kažemo, mi nećemo gledati šta vi radite, a vi nećete gledati šta mi radimo. I tako je bilo. Kao li su oni, kao li smo mi. Njihovo su samo 6 mjeseci izdržali. Naši su kamioni došli u raskod, naši nijesu. Ali nijesmo mi otkrili, suči smo kalili. A kalili smo sa konjskom mokraćom. To je bio taj sastav. I tako ja sam polijep sam, evo vidite, ja radim ovako sikera, ovo je sikera, evo vidi za dešnjaka, vidiš. E dođe i kaže, ja sam ljevak, dešnjak, da mi je, evo ti, za dešnjaka. Evo ovo je za ljevaka, dođe i ovo da mi je lijeva, evo vidite da je kriva, evo ne trebam ja da... Kaže, znači, razlikuju se, ne može i stani. Pa, on kaže da mi malo, pa dođe onaj, kaže, znaš šta kaže, ja sam i ljevak, držak univerzala, a ja njemu kaže, evo ti univerzala, prava, evo i vi pogledate da je to pravo. Ovo je mala, recimo, sikira ovako zove dobačike, što kažu, ko hoće priti, glavno na izboru. A ovo je za tesare koji su po krovu, malo će ovak je. Ima, prava tesarska. Ovo je prava sad što ide po krovovima. Za kovanje, baš ovi za kovu. Da vadi eksele, da kuje, malo je poteže ovako naći. I ne znaju ni da to postoji. Pošto sam ja i drveni majstor. I drveni sam ja majstor. Pa tako, sad, ovo je prije pragovita se tesa, vidite, to su 2 kile, pragovi, ona isto, recimo, univerzala, pragovi, pružni pragovi, mm-hmm, to je prije, ja sam to, vidi, ko dođe, ja sam
Vi napravite prema... štilo i sve. Sve, pa jo, pa ne mere, ne mere ovaj... Garantujete kvalitet, jel tako? Pa, to ima da traje. Ovako, sad da kažem za kvalitet što mi pomenuste. Što kaže, znaš šta kad dođe meni ovako, pa kaže, jo, ja bi ne znam kako, jel kvalitet, jel ovo ono, ja ovaj, ja njemu kažem, nema šta, evo vidite, jel ovo oštro, evo vidite. Oh, jel se zna? Jel se zna šta ovdje daje sječeno? Ne znam. Eto. A presjekli ste ekstra. Eto, pa ovako, ja sad nemam kada njemu, eto, jeste vidjeli da ne kažem, znaš, ovaj, a ovo nijedan još ne znam, da li, možda za prijatelja, da neki od kolega kovača radi ovo. Znaš, recimo da kaže, znaš šta je, ja stojim, gledaj. I nema šta, sada nema šta da kažem. Ako se izvali, ja, a sječe gvožđe, jeste vidjeli? Jesu. Jel se zna šta? Ništa se nije oštetila, ni nakrezla, nima. Ni krzla. Ja garantijem za, i ko zna za šta je kvalitet, odnesi, probaj, ne bude li se zvi, nisi mi ni platio, nisi mi uz opet ti meni vrati, jer ja garantijem. Ali ono na pijaci, ovaj, ono je ono što vidiš, uzmi, nema tu garancije, što ti je to ti. To je to, pa ću... Sad ćete nam danas pokazati, zašto vatra? Evo, vatra. Sad jedino što ima ovo prednosti je... Mi kovači, imamo struju, ima i recimo u firmama ovaj čekić električni, da. A ono je sve je staro od jerne isto. Sad ja imam ja malu i veliku, ovo mi je mala vata. Kad debelo krkujem ove ovaj, lemeše, da. Ovo, ove zavljučovu strakicu. Sad kad ja rekao nekome, se ono grije vatra pa čakao. Kad bi ja nekom je rekao, ja ne dam ispod 150 maraka ova dva leveša. A oni su na pijaci 60 maraka i 50 ćeš naći. Ali ha, u zemlju se savije. A ovo ako se savije, uhome osjeci opet i pare odavljaju. I onda nemaš neku daj. Ne toliko garanciju i vjeruje to. Pa kako, pa kad ti razim, onda znači nema, jeste se uvjerili. Jesmo, naravno. Evo, vidiš, ovo je za ITM-o, vidiš. Neko napravi ručni rad ovako, ja ga pojedem, ali da napravi ovako kvalitet i ovo. Evo ručni rad. Neka napravi ovaj, jer to je čelik, ovaj, od žilavog čelika. On se ovaj, u žilavu prenapravi čelika. Ne mere se, neće se slomit, neće se savit, neće se... No. I onda ja, i kad dođe recimo, imam ko zna da će on ruđi uspiti, možda ja. I tako ovaj, znači, ne mere biti od običnog vožnja i ovo. Običnog vožnja kaže meni, jedan rođak, neko on još ovo. Kaže, on stavio sa ja sam u njega, mora se sam to, on su vožnja. Ošao dole, samo spusti u zemlju, ono se stavio, u običnom zemlju, ni u kamen, nije ništa. A ja njemu kajem, nosi ovdje, ori, radi šta hoćeš. Ako savješ, njus mi ni platio, ti meni vrati i osjeć mu. Kad je on hodnio, stul kaže, nemam riješ, pa nema i kvalitete, i ovo se ne kuje. On se sad, kad ja dam, on se više ne kuje. On se sam, kako on radi, on se oštuje. A neće se sad, ja, on, više se on ne kuje. I znači dok se snese, a to je to. Znači, ovaj... Šta ćete nam sad pokazati tačno? Sad evo, dok se još malo ubije. Ja kujem evo ovako, recimo, kujem, ovo je prije. Evo da vidite da je ovo lijepljeno. Ovo je lijepljeno, evo vidi se, evo vidite. Sastavljano. To sam ja, samo što sam ja posle, ovo sam ja, ja sam radio šine za drvena kola, ono pasivu. No. I onda nije bilo aparata u to vrijeme, nego to je čista bijela prahulja zemlja. Ona ima svojstvo lepljivosti. I mi to ugrijem ga do te temperature i postijem onom zemljom i drugi metal.
Evo, na ovaj sad, da imate vremena, duže malo. I drugi ovako metal tanki, i ovako ja sam samo da vam pokažem da je, evo vidite da je lijep jedan. Evo vidite, evo, da je to lijep jedan. Evo ovdje ovako i ova. Poslijem zemljom i ovo i ugrijem, i ono se prilijepi, jer nije bilo, ovaj, nije bilo aparata, da. Nego smo se tako služili. E sad sam ja, že smo povoliko nastavio, evo vidiš, ja sam to lijepio, tu širu. Povoliko sam ja nastavio, treba mi malo vremena, mala, no, ja tu toliko, kako je bilo. Što ste, Hasane, najčešće pravili? Čega ste najviše napravili u vašoj regioni? Pa da vam kažem, pošto je to univerzalno na selu, najviše sam oko, dok se radilo sa zapredama. Plugove, drljače, one drvene sijače kad je krenulo vamo, je to sam najviše radio. Normalno motike, budako, sikera i to, to je išlo najviše recimo. I sad kako je se to smanjivalo, ta tehnika dolazila, sad je to nema, onda omladine nema i sad je to... Nema ni potrebe više za nema ni potrebe više, a i mene su godine pregazile i... tako da još pomalo tako nekome uradim nešto i tako iz i nema, glavno nema više, a treba, kažem ja, neće, vi se sad malo pripaste samo na vrijeme, vidite. Prije, ovo su, ovo je klin, nije to bilo, on je klinao da se kuje, recimo, kuje se zvane vjenčanice. E sad ko vidi, on to zna šta je, on gleda na grej. E sad, pošto ga posled, svega kao, prije kad se kuće drvene radile i onda se gleda nagrije. I sad nije to, sad imaš ti recimo imaš 20-25 ekseva. A onda nije bilo nego se kuje ovo. Kuješ i onda vrtiš, evo ovo su svrdlo. Ovo dok se ugrije da pričam o ovome. Evo ovo ja radim, prvo sam evo ovo. Svrdlo pravite? Evo ovo, ja. E, to ti ugriješ isto gvožđe i namjesti ga, onda ga ja s klinještima savijem, znaš, uvijek na ovu ga stranu vrćim, znači, zasunce vrćim. I onda ga naoštim, recimo sa tom glasnim legetom, e, to je to. E, posle kad sam ja, ovo sam ja muštru vidio kako rade u Bajnoj Bašti, kako rade, pa sam posle ja radio. Evo vidiš. Ovo isto iskuješ, dola manje i ovo isto zaviješ. E sad ovo, onaj puca kad vrtiš, ovaj ne puca. Jer sad ove sjeku, ove valoke. Ovo viš, ovo sječe viš, ova goni vam, ova ovdje kod. I ona sječe sad ima to gdje. No, ne puca. Jer ovaj, kad vrtiš, znaš to taj, ovo koliko god je tanko, ono neće pući. Sovije. A sovije hoće. No, sovije hoće, moraš strogo, pažljivo hoće. E, to je to. Tako da to, tako to bilo. To odlično da smo, nije bilo drugog izbora. I kako to dođe vrijeme, tehnika i donese ovo vrijeme svoje. Sad, ja to isto sve ko prije, recimo, ima vremena, sad sam radio ovo, recimo, 92. treća, isto. Pa ja kažem, radim, dakle, nastavite, uvajte. E, ja palim sam ovaj. Tako, obično, od šljivovine, jel je kalorčan. Ja. I, pa ja njima kažem, čuvajte. Jer ne merem ja, potrebe su velike. Da smo kopaju srovovi, trebam kampe, budakove, da, noš, da kujem. I, reku, čuvajte. No, čuvajte, nemam ja, to sad sve ručno radi. Da. A hedar matori, pa on metro na beton, cijepa drva. No, pa istručeš sikeru. Kažu, Hasan će rošti, pa kako ću, pa, nije to... Ja to sve mogu rušiti. I tako da je,
sve smo u roku, što je i prije. A oni se uzdaju u vas, znaju da ste vi... Pa kaže on, Hasan će kažu vrat. Da, Hasan, ima Hasan, ja sam, šta ja da brinem? Ja, kažu on, što mene brije. Pa potom nešto ode u beton, pa Hasan će vrat. Urađa, pa cekore. Hasan, ja se nadam da neće sa vama ovdje izumriti, ili ima neko da preuzme? Ne vjerujem. Imam ja, ja imam, recimo, ja imam tri sina i ćerku. Sad ima dosti, pa izdalje treba kovati. Ove kline koje idu u drvo. Treba izdalje kovati da on ide, recimo, jer ako ga samo zakaleni, onda on neće da ide i puca. Sad. Ako hoće malo da je... Je li voda ili mokrača? Mokra. Ovo je voda, voda. Pa ne, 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 ovo tu. Šta sad kad ja kalim, kalim, recimo, strogu čistu vodu, ove rijezne alate. Nekad kalim u gulju, da, pa on malo vodu. Da, malo samo da kumim, pa u vodu. I tako, jer treba, recimo, zato što nije, što je najmanje, no. A kad je najviše, onda, to je to. To je to, gotovo. Sad, gledam kad mi nas, recimo, kaže meni stari odne, pa ja njemu nešto radim, on kaže, pa što ti, kaže, udaraš ovu? E to i ja sam htjela da pitam. Pa kaže, jer kad najpije vidiš, recimo, ja isto ko recimo, ko radi, on je prije ugovore na onu mašinu, on gleda tam, priča, on zna. A kuca, da. E ja isto viš. Kako je tvrd, Adiš Čekić. Adiš Čekić. Ja, jer kad non stop Čekić se ugrije i onda se savija. Mm-hmm. No, hladiš i Čekić i Rakovanj. Mm-hmm. Ti bi rekao nije ništa, ali vremenski, recimo, to dobro, ja to imam ja, kad sam to radio i ove teže i ovo i sad, pa mi nađem nekoga sa nacolom od 5 kila. Jer treba da se to tuči. Da. I viš, veliki nakon da se on na sredinu uvio. Mm-hmm. Možda i to ne primijeti. I stroši kao, trošio ili nešto ja, malo. Da se, da. Ja. I onda kad ti strogo, recimo, tučeš, je treba ima da se hladi. I je praktično je, evo vidiš ovu krpu, evo ja imam ovdje. Praktično je ovom krpom presući. Recimo ovom, da ga ohladiš, mm-hmm. to je praktično, i ti, no, ono se zagrije pa se on puši, sad se zato što je malo kovano, on se ne puši, i to je praktično da ti njega, da ga ohladiš, da ostane kvalitet, no, da ostane kvalitet, kad ga izubijaš, nemerno da naravno, nemaš na njemu da kuješ, osim kava, ozdol, ko vruće, ono što ti kuješ, onda bregalo. I tako, da ne mere da... Šta se sve ne nauči, jel da godine pa, rada? Godine, ja, jer znate što ima, taj, recimo u mladine, ovako kada kaže, neće džaba za namata. Recimo kada ja kažem, hajde, eto da vidiš da... A obučili bi nekog da želi? Pa džaba. Džaba. Hajde, i vatra, i ovo, i sve. Jer ja volim da, kakav sam, volim da pomognem. Tako vodu kad smo radili. Mi smo svi su, recimo pomacali, ja i Buraze smo se prihvatili, recimo, i blagajanje, i građevinski, recimo, građevinski odbor i vodu doveli. Džamiju isto. Kad bi pričao, kaj baš ja sa jednim pričam neki da kaže, rekao, vidi, da smo mi onda mlađi ljudi, a sad mlađi ljudi to biže nešto od svega toga. Da, od ali mi smo to toliko bili, rekao, ti znaš da je u tebi otac bio pismen, pa je on najviši bio razbijač ovoga. Ovo što mi pričao. Znaš, familije, toliko se bile familije, more u familiju, more u, nećemo u,
ali svejedno bitno je da mi radimo za, za sve. Što god je dobro, dobro, dobro za sve. Hasane, hvala vam mnogo. Oduzeli smo vam pofino vremena. Ništa vi, ništa, sad ću mi sjest. E, vidite kako je to šta. Ova kolica, ja sam je napravio u jajićima, pa ne znam, ali jedan, možda 20 kojima, za mlijeko. Kante žene nose. Da im bude lakše. I prvo ja, ne bi ja to napravio da nisam, malka neđe hode i kaže, Hasane, odnesi mlijeko. Jo, ja u kantama nosim, teško mi. A ja nama dođem napravim. Kad su vidjeli onda gdje ovi, gdje oni... Hoće i one. A ipak nije zbog žene, nego zbog sebe se vama da olakša. Pa ja, ja da nisam nosio, teško mi, ne bi ja napravio drugođe. Kad ja, joj, teško, a ja napravim. Vas da kvalitet zagarantovan, je li tako? Kvalitet, da ne pričamo. Da ne pričamo o tome. Boga, mi smo se napričali, Hasane, idemo sad da kahvenišemo, ali da ja odjavim našu emisiju. Hasane, vama mnogo hvala na izdvojenom vremenu. Vidimo da popijemo kahvu, da vam priznam. Zahvaljujem mojoj koleginici s Neon televizije na ovom kontaktu, zahvaljujem mnogo gospodinu što je pristao na razgovor njegovoj Hanumi, a svakako će biti tu još jedna priča. Veliki pozdrav iz Kalesije, iz mjesta Jajići. I da budu pozdravim svi gledalci koji nas gledaju i slušaju, a i vaša koleginica je bila, jer ona jeste. Je jako prijazna. Ja je salam ili pozdravljam, pa koji je bolje odgovaranik. Allah imane, doviđenja.